šta znači Žige Bigule? Pošto je to dok je pravio pesmu, Handanović pevao Žige Bigule. Ja kažem, šta da pevam? Kaže, pa Žige Bigule. Kako mi si ti bre poludela da pevam Žige Bigule? Ona kaže, pa što bre Cekić, to je super. To je top. Kakam top, ide Žige Bigule. Žige Bigule. Zbogom i prijatno.